U osnovnoj školi Jovan Popović u Kikindi pokrenuta je inicijativa da se ukine upotreba mobilnih telefona tokom trajanja nastave. Kako su reagovali đaci, roditelji, a kako zaposleni u školi, proverit će naša Lidija Vučković. Lidija, ko je u pomenutoj školi inicirao ovu promenu? Ivana, promena koja je inicirana nastala je međusobnom komunikacijom rukovodstva škole i roditelja. Kako je sve izgledalo i dokle se stiglo sa inicijativom, čućemo od direktorke škole Jelene Krvopić. Jelene, evo mi smo već rekli kakva je inicijativa u pitanju, dokle se stiglo zapravo? Dobar dan, tako je, ja ću samo ponoviti, inicijativa krenula je od roditeljke naše škole. Mi kao rukovodstvo škole i pedagoški kolegijum sa oduševljenjem smo to prihvatili, izneli smo ideju na savetu roditelja, savet roditelja jednoglasno usvojio. Tada su sledili roditeljski sastanci gde smo tražili i roditelji da daju pismenu saglasnost. Na naše veliko zadovoljstvo, velika većina, da ne kažem 99,99 roditelja je dalo i pismenu saglasnost. Nakon toga, pedagoški kolegijum, sazvala sam i učenički parlament. Učenički parlament sam samo obavestila, od njih nisam tražila saglasnost. Ponovo, na naše veliko zadovoljstvo, učenici nisu to tako negativno prihvatili i na kraju je došla krajnja distanca, odnosno školski odbor. Školski odbor je bio sinoć i jednoglasno je usvojeno, tako da imamo izmenu pravilnika. Od jučerašnjeg dana, 8 dana, pravilnik stoji na oglasnoj tabli. Nakon toga pravilnik stupa na snagu. U osnovnoj školi Jovan Popović je zabranjeno korišćenje mobilnih telefona za vreme boravka u školi. To znači, do sada naši učenici nisu telefone svakako koristili za vreme nastave, ali ovim više ne koriste ni za vreme malih, ni velikog odmora, kao ni za vreme van nastavnih aktivnosti i sekcija. Ono što je nama bitno i što je bio motiv mene kao rukovodioca i mojih kolega, jeste što unazad, pa da kažemo sigurno par godina, mi smo primetili da naša deca ne komuniciraju. Nekada je za vreme odmora škola bila, da kažemo, bučna, a u poslednjih par godina za vreme odmora taj žamor je negde nestao. Primetili smo da nekad učenici sede jedni pored drugih i komuniciraju putem mobilnih telefona. Ono što je nama bila ideja i naše vodilje jeste isključivo da tu decu uputimo jedne na druge, da ponovo ih vratimo, da nauče da komuniciraju, da se pogledaju u oči, pa neka se nekad i posvađaju, ali isto ćemo se tako i pomiriti, da vratimo da se u školskom dvorištu igra košarka, da se igra fudbal, da vratimo lopte, da vratimo školice, tako da imamo još sijaset ideja koje ćemo sigurno od naredne školske godine i realizovati u školi. Za sada, znači, deca već znaju da od 25. stupa na snagu pravilnik, ono što ja moram da kažem, već sada se vidi promjena, odnosno neki roditelji apsolutno su ostavili mobilne telefone svoje dece kod kuće, tako da deca dolaze i bez mobilnih telefona i naše dvorište je počelo da živi. Odnosno, sve češće i češće učenici dolaze, traže lopte i konačno smo krenuli malo da se igramo za vreme odmora. Da, eto, to je bilo moje pitanje i za kraj. Kakva je njihova reakcija? Dakle, verujemo da roditelji, odnosno odrasli, to podržavaju. Šta kažu oni? Na prvu loptu, što se kaže, bilo je malo negodovanja, pa je bilo tako i simpatičnih komentara gde su učenici osmih razreda rekli: direktorice, možete li malo da razvučete proceduru? No, kada se deci priđe i objasni, jasno i glasno sam im rekla šta je naš motiv. Znači, nije da mi njima uzmemo savremene tehnologije, nije da mi njih vraćamo u 19. vek. Jednostavno sam rekla, vi morate decu da pričate jedni sa drugim, vi morate da se družite, ne možete da se družite putem mobilnih telefona. Jedan dečak je pitao, to znači, direktorice, da mi smemo da igramo basket? Ja kažem, bože, bože, naravno, ja sam profesor fizičkog, pa gde da ne sme da se igra basket? Tako da, nakon toga, apsolutno, ja stvarno, možda oni iz nekog straha poštovanja, ali nijedan negativan komentar nisam čula. Hvala vam mnogo, Jelena. Eto, kao što smo čuli, lepe reakcije kako od nastavnog kadra, tako od roditelja, i ono što je najvažnije, lepe reakcije od deci. Nadamo se da će školsko dvorište Jovan Popović škola ili svih ostalih osnovnih škola zaživeti i da će se slati neka lepša slika iz školskog obrazovanja ovde u našoj zemlji, tako i u Kikindi. Toliko za ovo uključenje i veliki pozdrav od dežurne ekipe sa Severa Banata. Hvala Lidi na ovom javljanju.